Emisija nikad, šetam i pričam, nikada ne zna u kom trenutku i kada će imati zanimljive goste. Evo, slučaj je da sam u Hair klubu u Jagodini, u Čočetovoj ulici i da prvi put imam prilike da razgovaram sa klavir štimerom. U pitanju je Mića Vasiljević. Mićo, prvo što ne znam, klavir štimer je jedna reč ili dve reči? Jedna reč. Jedna reč. Nekad neko je piše kao dve, ali jedna reč, klavir štimer. Da. Ono što me interesuje, pazi, meni je klavir štimer totalna nepoznanica. Dakle, samo sam čuo da postoji to zanimanje. Ali kako se postaje klavir štimer? Tu je malo više zanimanja spojeno u jedno. Postoji klavirski tehničar, intonir majstor i klavir štimer. Znači, to sve zajedno obuhvata kao jedno zanimanje. Ja sam, naravno, učio sva ta zanimanja u spoju, tako da radim sve to. Krenuo sam tako što sam otišao u tu firmu, to je firma od mojih kućnih prijatelja, Piano Land sadašnji, kao dete. Preko leta, čisto malo da zaradim neki dinar, što se kaže. I eto, kad sam otišao tamo, meni se to svidelo i tako sam kod njih krenuo malo po malo, malo po malo. Zavoleo to, ostao tamo, kod njih radio. Da li je za bavljenje tim poslom potrebno neko muzičko znanje? Da. U principu potrebno je znate osnovne tonove i eto, da imate najmanje nižu muzičku školu. Tako da, ti to sve imaš? Toliko, da. Od kada počinje tvoja ljubav prema... A to je eto slučajno. Ja sam došao u tu firmu... Koliko si imao godina? 15. Mislim i nepunih 15, da, preko letnjeg raspusta, tako da... I sada dolaženje do sertifikata, koje to stepenice treba preskočiti? Da, sada ću vam reći. Prvo se uči otprilike dve godine popravka mehanizma, zamena oprugica, dirki, žica i svih ostalih pokretnih delova u klaviru. Pa te kad se sve to savlada, onda počinje da se uči štimovanje klavira. Tako da, to je početak, a učenje svakodnevno. To je moralo, ja se sećam, kad sam učio, meni gazda stavi po 3-4 stara klavira u radionicu i kaže štimuj i štimuj. Tu se vežba ruka, vežba se sluh, tako da, i samo je praksa bitna. Da se štimuje što više različitih klavira, različitog starosnog doba i ostalo. Koliko otprilike, ajde sad, da li ima približno broj, koliko treba klavira, marki klavira da poznaješ, da bi mogo da... Jel to je nemoguće sve? To se uvek uči. Vi naučite princip rada. U principu, princip rada je kod svih klavira isti. Kod nemačkih, engleskih, kineskih, japanskih, čak ruskih. Tako da, ali se kod svih pomalo samo razlikuje. Tako da štelovanja su ista, sve je to isto, dubina, dirki, sve je isto, ali uvek morate da upoznajete svaki drugi klavir. Jedan klavir se lakše štimuje, drugi teže, tako da... Jeste nailazili na neke... Nailazio na neke teškoće pri da kažeš da ne možeš da Ne. Ja, pa u svom učenju da, ali to je, eto, poenta je svega toga da se nauči, da to na kraju kažemo ne. Znači, sve je moguće popraviti. Koji su preduslovi? Trebalo je to da te pitam da se zadovolje. Sad ću vam reći, prvo morate da budete vešti sa alatom. Znači, sa alatom. To je kao zanat. To je baš vrsta zanata. Tako da. I morate da imate živce. Tako da, živci su... Živci su... A sluh se vremenom razvija. Ja sam u početku, dok sam učio zanat, štimovo na aparat. I posle par godina već taj aparat mi nije bio potreban, već sam mogao da štimujem ceo klavir na sluhu. Znači, nije se dešavalo da imaš neki nerešen slučaj kad vidiš neki klavir koji raskodovanom stanu? Čak i koji je poplavljen, zapaljen, svi oni uspeju da se poprave. Tako da, samo polako, strpljenje i sve se popravi. I sada posle koliko godina rekao si... Pa da, ja već radim 23 godine. 23 godine radim, tako da... Koliko ima klavir štimera u Srbiji koji imaju one prave sertifikate, pa mi svi, koji imaju pravo da potpišu Mi u principu svi sarađujemo, svi se eto i družimo, sticajmo okolnosti zbog delova i zbog svega ostalog, i zbog nekad te iste problematike, rešavanje problema. Otprilike taj broj negde oko 12.
oko 12 nas, tako da sad, eto, sad postoji neke mlađe kolege da, koji Mićo, su skoro... Interesantan je jedan tvoj hobi, eto, ovaj, pri pripremi za ovaj razgovor, ti si rekao da imaš... Da, 89 ovaj, klavira da, svojih. Da u pripremi imaš muzej klavira. Nešto što će se zvati muzej klavira. Jeste. To su klaviri uglavnom sa našeg podneblja i to su uglavnom klaviri koji su ostali u Srbiji od Nemaca, jer mi nemamo neku otprilike bogatu istoriju klasične muzike. E sad, koliko je Jagodina bogata klavirima? Da, Jagodina, evo, malo pre sam se našalio i rekao, to je jedan najmanji grad sa najvećim brojem klavira, tako da, baš puno. I uvek se našalim i kažem, svaka treća kuća posjeduje klavir u Jagodini, tako da... Boga mi, eto, baš jedan podatak koji ovako vredi. Dolazeći ovde u Jagodinu i kada si ovaj klavir ovako otvorio, u kakvom je stanju ovaj klavir koji se nalazi u Air klubu ovde kod... Da, to je isto jedan stari klavir iz 1920. godine. U principu trebao je da bude dekor, a sad će već biti upotrebni instrument, tako da... Eto, uživat će se u njegovim tonovima ovde znači, u klubu. Znači, ne postoji neko, samo neka se snađe, da nađe neki klavir, da kupi neki klavir i neka pozove klavir Štimera Miću sigurno koji će da restaurira tu. Sigurno tako. Ćemo. Bilo je slučajeva gde je klavir bio poplavljen 100%, znači bio je u poplavi u Obrenovcu i bio je egzotična marka proizveden u Južnoj Africi i stvarno su... Teško je bilo za delove. E, u njega smo ugradili elektroniku i pretvorili smo ga u električni klavir. Tako da je on opet nastavio da živi. Tako da, eto, i njega smo uspeli, sve uspeo se popraviti. Kad radimo neku restauraciju, uglavnom imamo donora ili ti najsličniji klavir sa koga se skidaju delovi, tipa nogice, točkići, a mehanički delovi sad se naručuju iz inostranstva i... To e sad da ne pitam koliko traje štimovanje klavira, sve u zavisnosti jeste, u kakvom u zavisnosti je stanje, ne može da se toga, kaže za njega imamo. Da, kad je zadnji put štimovan. Ako je redovno štimovan, štimovanje traje otprilike sat vremena. Ako nije štimovan 5 godina unazad, traje 2,5 sata. Ako nije štimovan 20 godina, otprilike 4,5 do 6 sati. E, samo što me interesuje, koliko to jedno štimovanje, koliko to traje? To sad, naštimuje se sada, ne može da traje... Da, u zavisnosti od toga u kakvoj prostoriji stoji, klaviri ne trpe velike temperature, znači oni su otprilike kao malo dete, trebaju da imaju neke fine uslove, otprilike na 20 stepeni, da sunce ne grije direktno u njih, to je nekih godinu dana, i ako se umereno koriste. Kod profesionalnog korišćenja to se radi dva puta godišnje, tako da... I kada dođeš i vidiš klavir, šta mu prvo kažeš? A da, ja kažem, ne brini ništa, bit ćeš dobro, tako da... I ne, uglavnom klavir bude. Je muškog roda, tako? Jeste, muškog, da. Ja uvek to kažem, ne brini se ništa, bit ćeš dobro. Bit ćeš dobro, da, tako? Da. I meni uvek na kraju bude drago kad neki klavir koji uopšte nije radio, kome nije radila ni jedna dirkica, posle toga lepo zvuči, tako da... Mićo, ja ti se zahvaljujem na ovom razgovoru i učešću u emisiji Šetam i pričam. Nije bilo klavir Štimera, dovoljno je za ilustraciju ovog zaista zanimljivog zanimanja, ne svakidašnjeg, a ti dolaziš iz Lazarevca. Ono što je izvesno, to je da će, danas je 7. mart, da će 8. marta zaista uživati u zvucima da, ovog klavira u R klubu. Yes. Nadam se da je i Mikica našla dobrog klaviristu, dobrog muzičara koji će zabavljati dame za vreme ove proslave 8. marta. Tako da, milo mi je to što sam vas... Da, bio je to Mićo Vasiljević, klavir Štimer iz Lazarevca, a ovo je bila emisija Šetam i pričam.